Dečko, dobro jutro. Ovo je Columbia Broadcasting Service. Tačno je 8 sati ujutro. Danas bi oko 12 sati po lokalnom vremenu iz Friedrichshafena u Nemačkoj trebalo da poleti veliki cepelin Hindenburg. Hindenburg kreće na svoje prvo ovogodišnje putovanje iz Evrope u Ameriku. Ovaj cepelin predstavlja nebesku lađu, najluksuzniji i najveći vazdušni brod na svetu. Kraći je za samo 100 fita od velikog Empire State Buildinga u Njujorku, moćnu mašinu pokreću 4 Mercedes motora, velike snage. Iz Evrope do Amerike stiže za maksimum 3 dana, dok okeanskim kruzerom očekivano vreme je 6 dana. Ono oko čega se svi putnici slažu jeste da je najlepše na celom putovanju vidik koji se pruža kroz velike prozore cepelina. Iako svoje putovanje započinje sa polupopunjenim kapacitetom, u povratku sva mesta će biti zauzeta. Veliki broj ljudi želi da na vreme stigne na krunisanje kralja Đorđa. Za sve vas koji ste zainteresovani da putujete ovim vazdušnim brodom, upućujemo vas da se obratite američkom zastupniku kompanije Zeppelin, Holland America Line. Hindenburg bi trebalo da u Ameriku stigne 6. maja kada će da pristane u vazdušnu bazu Lakehurst, New Jersey. Ovo je Columbia Broadcasting System. Prelazimo na ostale vesti. Gnusno i odvratno. Ema! Ema, uvek radiš. Ambiciozni John će te ubiti idejom o uspehu i obavljanju dužnosti bez odmora. Primila sam ovo pismo popodne od Johna. Ukrcao se na jedan od onih velikih cepelina o kojem smo slušale na radiju. Stiže za 4 dana. Joj, Kate, ovo je najsrećnija vest koju sam čula. Mora da si presrećena što imaš takvog čoveka pored sebe. Yes. John me mnogo voli, kao i ja njega. Mislim da pred nama stoji jedna lepa budućnost. Ovih mesec dana razdvojenosti je bilo pravo mučenje za nas. Hvala ti, drugarica, što si me pozvala i primila u tvoj stan. Ali ovog meseca ti postaješ žena. Jao, Ema, ja sam presrećna što me Jonathan konačno zaprosio, zato što je on sve ono što sam oduvek želela. Dobra kombinacija plemenitog porekla i čiste mladosti. Stvarno si srećna osoba, Kate. Divno je to. Iskreno se nadam da ćemo, tako John i ja, da počnemo da živimo zajedno. Postati jedna duša. Pa, nekako mi se čini da on više vremena posvećuje poslu nego tebi. Stalno je u kancelariji umesto da uživate zajedno u fizičkim čarima neizmerne ljubavi. Kate, zaista ne bi trebalo tako da pričaš o mom Bereniku. Mislim, on samo želi sigurnu budućnost za nas. Misli da je suviše siromašan da bi me oženio. Iako ne zna koliko sam ja dugo živela u siromaštvu i da mi uopšte nije to bitno. Bitno mi je samo da nas dvoje živimo zajedno. Sa tobom i Johnom bit će sve u redu. Ti si vredna devojka. Sad mi reci, da li si se spremila za sutra? Ne znam. Nisam 100% sigurna. Takva prilika se pruža jednom u životu. Velika je stvar svirati na radiju. Pa, Ema, ti si izuzetno talentovana osoba i ako želiš, moj otac poznaje neke ljude u stanici, možda bi oni mogli da ti pomogu. Ne, hvala. Želim ovo sama da uradim. Istina je da mi novac neophodan, ali ako budem dobro svirala, primit će me. Ako ne, možda je tako najbolje. Pa, u redu. Ja sad idem, a ti se odmori za sutra. Thank you.
gledaš u budućeg partnera firme Topkins i Votkins. Kupio sam berenički prsten za Emu. Znaš i sam koliko se skupio. Ja sam došao u Frankfurt poslom, a posao se isplaćuje. Za dva dana stižemo u Jersey. Čekaj, imaš kartu? I za mene. Ja ću onda sam da putem Hinderburgom. Ajmo! Pogledaj, najveći Zeppelin na celom svijetu. Pratite vesti za 6. maj 1937. godine. Pozdravlja vas vaš voditelj Herbert Morrison. Ovo su talasi radija Columbia Broadcasting System. Kao što znate, ka Sjedinjenim državama leti veliki Zeppelin Hindenburg, ponos Nemačke i nemačkog naroda. Kako smo saznali iz kompanije Holland America Line, moćni Hindenburg bi trebalo da se nađe iznad američke obale sutra rano ujutru kada će nebeska lađa da nadleti New York. Pozivamo naše slušaoce iz Njujorka da ne propuste da sutra poglede usmere ka nebu kako bi mogli i uživo da vide ovo čudo tehnike. U našu redakciju su tokom protekla dva dana stizala pisma očevidaca širom Evrope koji su mogli bar na trenutak da vide Hindenburg iznad svojih gradova, sela, kancelarija i svi da zavide povlašćenim ljudima koji su uspeli da dobiju karte za prvo ovogodišnje putovanje Zeppelina iz Evrope u Ameriku. Podsjećamo vas na prošlogodišnji izveštaj koji je dao konstruktor Zeppelina Hugo Ekener. A great the people of America. We had a very successful flight, I admit, under favorable weather conditions. But I am convinced under all weather conditions we will make the next flight with all regularity and safety you can wish. Thank you. Podsećamo vas da smo obezbedili direktan prenos iz vojne baze Lakehurst, New Jersey, gde će sutra kasno uveče Hindenburg da završi svoje putovanje. Ovo je Columbia Broadcasting System, moje ime je Herbert Morrison. Thank you.
Ovo je Columbia Broadcasting System. Pratite vesti za 6. maj 1937. godine. Za otprilike 2 sata u vojnu bazu Lakehurst, New Jersey, bi trebalo da pristane nebeska lađa. Trijumf ljudskog intelekta i nauke. Moćni džini gospodar nebesa, kolos nad kolosima, veliki cepelin Hindenburg. Da se podsjetimo, Hindenburg je svoje prvogodišnje putovanje za Ameriku počeo 3. maja, kada je iz Friedrichshafena u Nemačkoj krenuo na putovanje noseći sa sobom 97 duša. Jutros je nadletao Manhattan i pre 2 sata stigao u New Jersey, ali zbog jakog vetra sletanje je bilo odloženo, tako da je kapetan Pruss odlučio da putnike povede na turu obilaska obale New Jerseya. U vojnoj bazi Lakehurst se već skupljaju rodbina, prijatelji i znatiželjni posmatrači koji žele da vide svetsko čudo. Pozivamo sve vas koji možete da dođete do Lakehursta i prisustvujete ovom spektakularnom događaju. Za sve vas koji niste u mogućnosti, moja malenkost Herbert Morrison na licu mesta uživo će prenositi sletanje. Ovo je Columbia Broadcasting System. Podsećamo vas da nakon prenosa na našem programu imate priliku da pratite radio verziju novog, univerzalovog Technicolor hita Phantom iz opere. Vaš domaćin kao i uvek biće Cecil B. DeMille, koji program vodi iz magičnog Hollywooda. Neuobičajeno kašnjenje. Nikako. Vreme radi protiv njih. Mislite li da bi njihov Herr Hitler mogao da udesi stvar? Gospodine, pomerite se. I ovako ne biste smeli da budete ovdje. Izvinite. Da? Mi posjedujemo i povratnu kartu. Naša kabina je 23B. Volili bismo da bude u istom stanju kao kada smo dolazili. Svakako, gospodine. I drago mi je što ste putovali s našom kompanijom i ukazali po mene. Složit ćete se da odlazak na Kraljevo krunisanje u Englesku zahteva puno stila. Oblaci nikako da se raziđu. Nije prvi put. Da li je brod uspostavio vezu sa komandom? Da, pre 15 minuta. Ruže oko obale Jerseya. Kapetan Pruss uvek stavlja bezbednost pre svega. Ovo je nečuveno. Cepelin kasni 12 sati. Jel vi čekate nekog? Pa da, šta bih drugo radila ovo? Nisam tela budem neprijatna. Mislim, veliki broj ljudi se okupio ovde da čeka Hindenburg i radio non stop izveštavo o njegovom putovanju. Meni su muž i deca putovali po Evropi, deca su upisala školu, pa je to nagradno putovanje. Znate? Meni je verenik unutra. Čekam da dođe pa da se venčam. Eno ga, stiže. Posada, svi na svoje pozicije. Dragi putnici, izvinite što ste čekali. Sve je spremno za izlazak. Možete polako. Tom, zaboravio sam kuticu, moram da se vratim.
Ovo su vesti iz CBS radija za petak 6. maj 2011. godine. Na današnji dan, pre tačno 74 godine, u vojnoj bazi Lakehurst, New Jersey, srušio se veliki Hindenburg, ponos nacističke Nemačke. 36 od 97 duša na vazdušnom brodu izgubilo je život tog tragičnog dana 37. Kao svedočanstvo tog događaja ostao je iskaz konstruktora Cepelina, doktora Huga Eknera, zapisan na fonografu. Prenosimo ga u celosti. Hindenburg je bio više od mašine. Imao je dušu. Uvek ga je bilo veličanstveno gledati kako krstare nebesima. Putnici su se osjećali kao da lebde na krilima anđela. Svet se činio bolje mesto. Gradeći Hindenburg, mislio sam da ću napokon da napravim most između Evrope i Amerike. Danas, taj most leži ruševno. Kada sam čuo da je pao, odmah sam krenuo za Ameriku avionom. Nisam mogao da pogledam u oči preživele. Gledali su me zgroženo onim što se desilo. Mnogo života je uništeno toga, ugašeno. Četvoro dece je izgorelo. Ali ono što me najviše uplašilo jeste osjećaj koje sada ne mogu da zaboravim. U ruševinama tog diva video sam ruševine Nemačke. Vreme Cepelina i vazdušnih brodova je prošlo, a godinu dana kasnije nebo je zauzeo mnogo strahoviti gospodara.